Ja sam Viktorija Ćosić. Dobrodošli u još jednu epizodu Tragači uspomena. Danas imam priliku da u ovoj najavi više puta kažem reč jedini. Naš gost je jedini koji je osvojio medalju u atletici na otvorenom i jedini koji je ušao u finale, jedini belac koji je ušao u finale trke 400 metara sa preponama. Čovek koji je obarao rekorde, što svoje, što nacionalne, sa nama razgovara Emir Bekrić. Dobrodošao. Dobar dan i hvala na pozivu. Ovo lepo zvuči, onako, naježim se cijel. Ali je to vrlo, vrlo specifično, zaista ima težinu, mislim, nešto uraditi jedini. Mislim da ta situacija da si bio jedini u finalu na 400 metara belac, tako je, onako ima ogromnu težinu. Jeste. Prirodna predispozicija govori što govori. Jeste. Jedini belac u finalu na 400 metara s preponama na svetskom prvenstvu, jedini Evropljanin. I ta neka osma staza gde ja onako bežim od svih njih, trčim svoju trku i da me sve to onako nosi, ima težinu i stvarno, što kaže ljudi, dan danas kad gledaju tu trku, kažu da se naježe cijeli, da ih prođe onako, da su puni emocija kad gledaju tako nešto. Da svako doživljava na neki svoj poseban način. Da, zato što zaista tu si, mislim, bio si jedini, predispozicija je bila na njihovoj strani, ali ta tvoja moć da u drugom delu trke izneseš sve to, to je ono što je posebno. Jeste, srčanost, borbenost i vera. Jedna velika vera je ono što je na kraju presudilo da se osvoji ta prva medalja u istoriji naše zemlje. Ja to zovem medalja iz bloka, zato što se 400 metara sa preponama trči iz bloka, znači startna pozicija da atletičar uđe u taj blok. Sudija kaže pozor i onda pukne i da znak iz pištolja. Tako da je to, od kad postoji atletika jugoslovenska i srpska, za sada jedina medalja na svetskom prvenstvu. I dalje držiš to da si jedini. I dalje držim to da sam jedini, tako je. Pročitala sam negde da si ti svoj put u sportu sam trasirao preko nebeskih visina. Da si se popeo na Olimp i tako rekao, ja ću da budem tu. Jes, tako je. Bili smo na pripremama, imao sam pa možda 15 godina. Bio je slobodan dan, bili smo na pripremama u Grčkoj i taj slobodan smo iskoristili da se penjemo gore na Olimp. I negde posle dva sata penjanja atletičari su počeli da se vraćaju nazad, bilo im je naporno, bio je slobodan dan, nisu hteli da se muči i tako dalje. Međutim, ja sam rešio da idem gore. Ja smo se dogovorili da ćemo da odemo do jednog izvora i nisam teo da se vratim dok ne stignem gore. Posle 4 sata penja stigli smo do izvora i ja sam bio jedini, pored još dvoje seniora koji su tad imali 30 godina, koji je stigao, da kažem, do vrha zacrtanog. A ti si bio dete? Ja sam bio dete, imao sam možda, kažem, 14, ne više od 14 godina. I tad je moj trener rekao da ovaj mali će biti nešto senzacionalno, nešto unikatno i nešto veliko. Da, jer je ta volja i ta energija tada se videla. Tako je. Ti si počeo, rođen si u Beogradu, trenirao si na Novom Beogradu 11. april. 11. april, Novi Beograd. Ja dan danas kada uslikam, na primjer 11. april, postavim na Instagram, ovde sve je počelo, komentari su, pa kao da li je ovo moguće, šališ se, nismo imali atletsku dvoranu, trenirali smo na polju skoro cele godine. Tu su dolazili ljudi, čobani koji su ovce tu puštali nispošu, mi smo trčali, nekad dešavalo se da trčimo dužinu, izleti nam koza, mi je preskočimo. To je nama bilo, kažem, normalno. Ako bi pao, na primer, sneg, mi bismo trenirali oko bazena na 11. aprilu, koji je, znači, obima 50 metara sa 25. I mi bi tu trenirali i nama bi to bilo najnormalnije, znači, kao super uslovi. Tako da tu se kaljala medalja. Jel postoji priča da je Novak Đoković tu trenirao, da je tu počinjao? Novak Đoković i An Ivanović su počinjali na teniskim terenima koji su bili u bazenu na 11. aprilu i onda tako, eto, ta neka priča da šampioni se izrađuju se 11. aprila, da. Da li ima istine, nešto ima sigurno. Prokomentarisao si jednu trku, rekao si da si trčao, da si došao na start i da se onda tebi nebo otvorilo, odnosno pokazao ti se znak, pala je kiša, tvoji uslovi. Moji, da, to su bili moji idealni uslovi. Volao sam kišu, volao sam vetar. Naprimer, sva velika takmičenja sam trčao po lošem vremenu. To je interesantno. Mislim, 2010. godine je bilo svetsko prvenstvo za juniora u Kanadi.
polufinalna trka, bukvalno se nebo otvorilo, na stadionu bilo možda samo par trenera koji su ispod kišobrana gledali svoje atletičare i sudije. I mi koji smo trčali i to je to. Izašli smo na stazu, imali smo za 2 minuta trku, kako to ide, skidali smo trenerke, stavljali smo u korp, ostajali bi u dresu i sprintaricama, čekali bi znak sudije. Toliko je kiša padala da bukvalno bilo je teško da se gleda. Međutim, ja sam se toliko radovao tome, ja sam znao da je to moj teren. Iako sam bio stotine kilometara daleko od svoje kuće na drugom kontinentu, ja sam se osjećao kao da sam na svom terenu, što mi na kraju pomoglo da na tom takmičenju, na primjer, uđem u finale. Da. Što opet niko pre mene nije uspio da uradi. Mislim da je to samo dokaz koji ja dan danas pokušavam da sa tim nekim stvarima doprem do ljudi, da im objasnim da je bitan taj cilj koji negdje imaš u svojoj viziji, glavi i tako dalje, a da nije bitno gdje se u ovom trenutku nalaziš. I da pokušaš sva ta sredstva koja imaš da iskoristiš, da ti to odvede tamo gdje ti hoćeš. Da sve što imaš okreneš na pozitivno i da ti to pomogne da stigneš do vrha, do cilja ili šta god si, na primjer, zacrtao. I to je jedan od dokaza. Od načina. Od načina, tako je. Tako je. Pročitala sam jednu informaciju i sad te pitam da li je to istina ili sam ja pogrešno razumela, može i to da se desi. Negde da si trčao neku trku, da je došlo do povrede, da si slomio kuk, ali da si ti izgurao do kraja. Jel to se desilo u toku trke? Ja ne mogu da verujem da je to istina. Da, u toku trke se desilo 2 godine, znači to je bila 2007. godina, moje prvo internacionalno takmičenje isto u Grčkoj, izgleda mi ta Grčka talična. Negde pred kraj trke sam osetio da mi je veliku bol sam osetio, međutim nisam teo da odustanem. Mislim, to su sve neki milidelići sekunde, ja sam tu jednostavno samo isključio taj moment, voljni moment sam uključio, prošao kroz cilj, kad sam prošao kroz cilj, više nisam mogao da hodam, pa su mi pomogli i tako dalje, ali sam osvojio medalju, tako da ovaj... Kako se to uopšte uradi? Kako čovek to može da uradi? Ja sam... Mislim, meni atletika uvek mi je bila izazov pomeranje granice iz godine u godinu. Ja sam tako funkcionisao. Ne znam, za 2008. godinu želim da budem za toliko brži nego prošle godine. Dobro. I onda kad god bi mi bilo teško na treningu, kad dođe onaj moment stani, odustani, kao što svima dođe, teško mi je, ajde da se odmorim, ja bi u glavi premo to zašto sve to radim, na primjer. I onda bi ubacio taj voljni moment i onda bi dodao gas na treningu. I vežbajući taj voljni moment, to sam onda sa sobom nosio na takmičenje. Iz godinu u godinu bi to gradio, tako da bi to postao sastavni deo moje mentalne pripreme, mentalne spremnosti. Tako da bilo koji faktor iznenađenja, povreda, kiša, vetar, meni ne bi predstavljao problem, ne bi uopšte dozvolio da me, na primjer, ometa u bilo čemu. Da, ali to nije kiša, vetar, to je slomljen kuk. Znam sve, da. Bilo koji čovek koji se ne bavi sportom bi rekao da je to potpuno nemoguće. To je na nivou naučne fantastike. Da prevaziđeš toliku povredu i toliki problem samo voljom. Tako je. Jeste, snaga volje je nešto što još uvek ljudi ne mogu da... Ne može knjiga da se napiše o tome, ne može da se definiše, tu počinje, tu se završava. Postoje mnoge fenomenalne priče vrhunskih sportista koji su snagom volje prevazišli sebe. Da li kroz trčanje ultramaratona, maratona, da li je to neka trka ili bilo koji vid, bilo koja veština sportska, postoji mnogo dokaza da jednostavno čovjek može snagom volje, mentalne pripreme, samo da isključi taj faktor koji ga ometa. To je jako interesantno. To o čemu govoriš, kako si uvek postavljao ispred sebe nove ciljeve, to je onaj famozni cilj 48 i nešto. Jeste. I tih 48 i nešto si spustio na 48.05. Da. Evo, ako sad ću da ti kažem kako je to bilo. Znači, moj svaki dan je počinjao tako što kad bih ustao iz kreveta, uzeo bih papir i olovku i napisao bih broj 48. Kad god bih legao uveče, napisao bih broj 48. Ja sam sanjao taj broj. Godina je bila 2013. Mediteranske igre su bile u Turskoj i 2 minuta pre početka trke ja sam stajao iza startnog bloka i pogledao bi desno ka tribinama gde je stajao moj trener sa štopericom, ona je merila tela da vidi moje prolaze na 200 metara i zadnji deo. I ja sam onako pogledao i klimno glavom kao sad ću to da uradim. Jednostavno osjećao sam da je to moj dan i da je to moj trenutak. Pre toga moj lični rekord bio 49 sekundi, 21 stotinka sa olimpijskih igara u Londonu 2012. godine. Kad sam prošao kroz cilj, pisalo je 48,83. I to je bilo prvi put da je neko sa Balkana
istrče ispod 49 sekundi. Kao što sam rekao, ono što mene jako vuklo napred u atletici jeste pomeranje granica i osjećaj samozadovoljstva kad se tako nešto uradi. Da. Gradi se samopouzdanje, osjećaj vrednosti, da je sve moguće. I ono što je jako interesantno, zašto sam sve to volao, jer takve stvari utiču na druge ljude. Vuku druge ljude. Daju im nadu. Da li je sport, da li je škola, da li je posao, da li je okruženje, da li je moj kraj, Staro Sajmište, ja živim na Starom, mislim, sad sam u Novom Beogradu i rođen sam na Starom Sajmištu. Utičete na mnogo ljudi. Da, i ljudi odgovaraju na takvu energiju. Odgovaraju na takvu energiju, implementiraju svoj život, što je jako dobro, podržavaju zdrave stvari i onda cijela ta tvoja lična priča ima mnogo veći smisao. Za tebe, za porodicu, za grad, za naciju i tako dalje, i tako dalje, i tako. Za decu na kraju krajeva i sve onda jedno vuče drugo. Tako da te 2013. sam prvi put uspio da probijem tu granicu o kojoj se mnogo pričalo, jer ne znam koliko, 30 godina je to bila naučna fantastika na našim prostorima. I jednostavno dokaz ste da granice ne postoje. To jeste poenta. Tara je naše more, jezera Perućac i Zaovine, reka Drina i Tara su raskošni darovi prirode Srbije. Krenite u osvajanje najlepše planine i dva bisera u Cepterovom lancu luksuznih hotela. Hotel Drina Bajna Bašta i Vila Drina Perućac, jednostavno svetski. Zanimljivo mi je to, i to sam pročitala negde u nekim tvojim izjavama, da ti svaki taj rezultat, kao to što kažeš da si zapisao 48, zamisliš. Da. I rekao si da ti smatraš da telo, organizam, ne zna šta je realnost, a šta si zamislio. Ne zna, ne zna. Ne zna. I da on misli da je, da je telo misli da je prošlo i kada zamišljaš. Tako je. Sad ću da mi ispričam jednu anegdotu, neću pričam više volo kroz neki direktan primjer da vam ispričam koliko je to sve moguće. Finale svjetskog prvenstva u Moskvi bilo je 15. augusta 2013. godine. Ja sam 14. augusta, dan pre finala, znači bio sam u sobi, uzeo bi papir i olovku, zapisao bi sve šta ću sutradan da radim. To je jedan vid, da kažem, meditacije ili vizualizacije sljedećeg dana. Zato što sutran kad se probudite, vi sve to prolazite, ali mentalno ne trošite energiju, jednostavno smireni ste. Kad bi završio to, onda bi zažmurio i zamislio bi celu tu trku koja će se desiti sutra u finalu, na primjer. I ja sad zamišljam sebe kako ulazim u blok, kreće trka, prolazim prvu preponu, drugu, četvrtu, petu, ima ih 10. Vidim kako će da me prođe jedan atletičar, ja znam kakve su mogućnosti, kažem sebi pusti ga, neka čekaj svoj deo zadnjih 100 metara, zamišljam kako ulazim u zadnjih 100 metara i zamišljam kako furiozno finiširam i kako se dobro osjećam kad prođem kroz cilj. Zašto? Zato što telo ne zna razliku između onoga što se desilo i onoga što vi zamislite. I to je zaista tako, vi sebe podižete na jednu višu vibraciju i jednostavno dovodite svoje telo tamo. I ako niste fizički iskusili, vi ste to zamislili i ono je to već iskusilo. Sutradan dolazi finale svjetskog prvenstva, kreće trka, prolazim prvu, drugu, treću, četvrtu, petu preponu, on me prolazi, ja ne reagujem jer znam koje su moje mogućnosti, zadnji 100 metara, finiš, medalja. Ne sjećam se ničega iz te trke, ja kažem ljudima kao šta ti prolazi kroz glavu, ja kažem ljudi ja se ne sjećam trke. Zašto? Zato što je moje telo radilo ono što sam mu ja govorio danima u nas. To je moć vizualizacije koja je jednako bitna kao fizička priprema sportista. I dan danas kada razgovaram sa sportistima, kad mi pitaju za savjet, kako si, šta si, ja im uvek kažem da jednostavno treba da se posvete tome. A i ne samo sportisti, ovo je još jedan interesantan, znači svi ti veliki umovi, uspešni ljudi, sve što su ostvarili, oni su pre toga zamislili tu sliku, prošli tu sliku, skupili osjećaj svega toga što se dešava i onda su to realizovali. Usvojili kao realnost. Usvojili su kao realnost. Da. Vizionari ili kako god. I onda je posle toga samo treba da se realizuje to što je realno. Da se radi na tome, naravno.
ali automatski vi ste pojačali energiju, vi ste to privukli u vaš život. Tako da to radi. To radi, pa da. Pa kod tebe se vidi da radi. Kod mene, da. Kod mene. Ti si dokazao da radi. Yes. Zanimljivo mi je također i ta, no, ljudi koji se ne bave sportom, posebno ko se ne bavi nekim, ozbiljno nekim sportom, smatraju da su svi ti rezultati stihijska radnja. Znači, uđeš u trku i sad ti trčeš koliko možeš i stigneš prvi, drugi, treći, nema da. Veze, ali to uopšte nije tako. Svaka aktivnost, posebno kod trke, je proračunata. Zanimljivo mi je to da si ti računao koliko koraka prelaziš tako između je. Prepona. Tako je. Verovatno je to za sportiste uobičajeno, ali ljudi koji se ne bave time to ne znaju. Oni misle, mislim, nekad trener dođe sportisti i da mu savjet, samo trči, trkaj se, ko kad si bio malo dete, ne razmišljaj, samo trči, što pre da dođeš do cilja. Međutim, kad si profesionalni sportista, moraš da imaš jednu taktičku pripremu koju spremaš na osnovu svojih fizičkih sposobnosti. Znači, ako sam ja znao da sam tip trkača koji je dobar u drugom delu trke, koji je više izdržljiv nego brz, normalno je da ću prvi deo da prođem sporije od mojih rivala, ali da ću da se trudim da ih uhvatim, na primjer, drugi deo. I to je bila moja taktika. Znači, ja sam bio svestan svojih kvaliteta, ja sam se fokusirao na njih. Nisam razmišljao o tome što nisam dovoljno brz kao oni, ali sam znao da oni nisu trčali na 12. aprilu, oni nisu radili one treninge, nije im padala kiša, nisu preskakali koze i ovce. Ja sam znao gde je moja snaga i ja sam svu svoju energiju, veru, smirenost, iskustvo koje sam imao, imao sam ogromno iskustvo. Kao što sam rekao, 2012. sam uzeo srebrnu medalju na Evropskom prvenstvu, bio sam 14. na olimpijskim igrama u Londonu i meni je to jako značilo što sam ja posle prenu 2013. i iskoristio da upravo taj drugi deo trke budem najbolji kad je trebalo. Velika smirenost je za to trebala. Kako da kažem, to je pritisak. Vi izađete na stadion, imate 85.000 gledalaca. Ceo svet vas gleda. Jedini Evropljanin, jedini Belac. Ja prvi put u toj životnoj situaciji, relativno mlad, imao sam 22 godine i sve to onako... Da, nosite veliki zahtev veliki na mladog čoveka. Tako je. I sad ja sam to nekako krenuo na pozitivno, na igru. Čak mi je jedan prijatelj napisao poruku, igraj si pobedi. Dete šta radi? Dete kad se igra, ona u stvari njemu je najlepše. Ja sam iskustvo i tu jednu filozofiju preneo u tu trku i onda je ispala upravo to. Eto. Nažalost, što je sastavni deo sporta, posebno profesionalnog sporta, su povrede koje često onemoguće različite puteve i snove. Negde 2017. ti si imao nadu da ćeš se vratiti ponovo, ali si 2020. odlučio da ipak odustaneš od profesionalnog sporta. Tvoja izjava 2017. mi je bila vrlo upečatljiva kada si rekao ja nisam sve rekao. Tako je. Ali mislim da sada iz ove pozicije u kojoj si sada ti pričaš sad svoju novu priču. Jeste. Prvo, sportske povrede jesu sastavni deo, kako će se sportisti izboriti sa tim, šta će uraditi, govori o njegovom karakteru. Ja sam imao povredu, 3 godine mi nije bilo na stazi, uopšte, toliko je bila ozbiljna povreda i moje, neću da kažem lutanje, ali moj pokušaj da se vratim. Nisam smeo da trčim, smeo sam da vozim bicikla, smeo sam da plivam, smeo sam da radim aqua fitness sa gospođama starijim od mene gde sam dušu ispustio u bazenu. Jednostavno, ja sam mislio da sam fizički spreman, ali onda sam ušao neku totalno drugu priču. 3 godine mi nije bilo na stazi, bilo mi jako teško. Teo sam da se vratim, teo sam da budem tu, znao sam da sam kvalitet. I sad ću da ti kažem, 2017. na 18. sam rešio da odem u Sloveniju kod novog trenera. Želao sam da napravim promenu i mentalno da bi se osvežio, da bi imao energiju i motivaciju. I uspeo sam za nepuni 7 meseci da se vratim, da budem prvak Balkana i da ispunim normu za Evropsko prvenstvo. Normu za Evropsko prvenstvo sam ispunio posljednjeg dana roka za ispunjenje. To je onako opet jedna interesantna priča. Otišao sam tamo. Tamo sam uspeli istaći najbolji rezultat te sezone. Bio sam presrećen što sam ponovo u tome. Međutim, posle tog evropskog prvenstva shvatio sam da više nemam šta sebi da dokazujem. Znači, dokazao sam opet da je sve moguće ako dovoljno jako želiš, ali sam osjetio da je taj deo mog života, da je ta priča ispričana
i na jedan, da kažem, interesantan način sam i završio karijeru. U Ljubljani sam 2013. prvi put oborio državni rekord u Velenju. Moja posljednja trka u karijeri je bila u Velenju. To sam pre neki dan razmišljao, ako baš sam se naježio. Zatvorio krug. Zatvorio sam krug. Zatvorio sam krug, nije mi bilo sve, jer nije bilo lako, zato što sam u atletici 20 godina. Svašta sam proživeo, prelepo iskustvo i mislim nešto fenomenalno nosim sa sobom. Nije mi bilo svejedno da taj deo priče zatvorim, ali ono trenutka kad sam rešio, bilo mi je lakše. I sada si u Atletskom savezu i mislim da čekamo novi život atletike za Srbiju. Jeste, Srpski atletski savez je otvorio svoja vrata Emiru Bekriću koji svoje iskustvo, želju, volju, energiju prenosi upravo u tom poslu. Moja trenutni, da kažem, moja uloga u Savezu jeste, ja jesam pomoćnik selektora, ali zadužen sam za mlade, zadužen sam za decu. Moj zadatak je da pronađem talente, da ih usmerim, da pomognem trenerima, da udružimo trenere, da edukujemo trenere, da tu decu spojimo da se druže i da kroz jedan zdrav sistem programa kao što su kampovi, pripreme, edukacije dece, edukacije trenera, ojačamo atletiku i na kraju kraja ono što je najbitnije je da napravimo jedan novi talas uspešnih atletičara. Ako smo imali Ivanu Španović, Amelu Terzić, Asmira Kolašinca, Emira Bekrića, Tatjanu Jalaču i tako. Znači, tu je jednu generaciju 88. do 91. godišta. Sad hoćemo da napravimo novu generaciju. Imamo decu, što je najbitnije, koji su jako talentovani. Želimo da u Parizu imamo olimpijce i da u Los Angelesu 2028. godine imamo sve jače medalje. Možemo i to je cilj. Pa ti ako zamisliš, to će sigurno biti. To će se ostvariti, da. I poslednje pitanje za kraj. Upravo za tu decu koja se bave profesionalno sportom i u jako mladim godinama uđu u ozbiljne treninge. Kako da istraju? Šta da im bude misao? Misao treba da im bude... Prvo treba da budu strpljivi. Moraju da budu jako strpljivi. Treba da se igraju. Ne smijem da zaborave da se igraju. Znači, moj uspjeh je došao isključivo iz igre i iz ljubavi prema tome što radim. Da budu strpljivi, da budu istrajni. Atletika je individualni sport, nije fudbal, nije finansijski isplativa, tako je. Ali mnogo toga donosi sa sobom, mnoge vrednosti donosi sa sobom. Svako detetu bi eto posavjetao da bude strpljivo, istrajno, da veruje u sebe i da se igra. I sve je moguće. I to je to. Ti si dokazao da je tako. Tako je, jeste. Hvala ti najlepše. Hvala vam. Na kraju vam samo mogu reći, verujte u sebe. Zamislite svoj cilj i idite ka njemu. I vidite, sve se može desiti onako kako želite. Prijatno.